Pozdrav svim ljudi, Toti je ovdje, dobrodošli u novi video. Ljudi moji, danas hoću da isprobam Windows 11 Tiny Edition. Dakle, šta je to? Dakle, to vam je bukvalno Windows 11 Lite verzija, slabija verzija Windows 11 koja zahteva 2 GB RAM da bi moglo da radi i nekih 8 GB hard diska prostora, pošto redovna 11 zahteva oko 20 GB, 25 GB, tako nešto. Ovo zahtijeva bukvalno 3 puta manje i čak nemamo problema oko onoga TPM-a 2.0 za one kao starije procesore, matične ploče, šta već, znači to uopšte nema problem nikakav. Znači bukvalno kao da instaliram Windows 7 u fazonu. Tako da napravio sam bootabilan flash, evo ga ovdje ću ubačen. Prvo ću da uradim na laptopu ovome koji ima u sebi 3 GB RAM-a, dual core, običan hard disk od 160 GB. Jeste da bi za 11 trebalo barem SSD da bude, ali probat ću na ovom laptopu da vidimo kako to radi. Pa ako to djeluje dobro, možda čak ubacim na moj kompjuter, jer verovatno će biti bolje performanse sa tom light verzijom nego sa ovom redovnom. Ali o tom potom, dakle, ovo video bukvalno o tome da vidimo kako to izgleda na, recimo, ovom laptopu. Ovo će biti kao primjer. Palimo laptop, da uđemo u BIOS, kako bi pokrenuli instalaciju ove Windows 11. Pritiskamo Enter da bi se pokrenula instalacija. Dakle, evo imamo već ovdje logo Windows 11. Sad čekamo da se pokrene instalacija. Dakle, znači standardna instalacija, nešto specijalno, idemo u Accept, Next. Ovdje je taj hard disk, znači njega ćemo da formiramo kako bi instalirali novi Windows. Inače, ovdje se nalazi Windows 8 na ovom laptopu, ali dobro, ne veze, znači idemo Next i sada čekamo da se to sve završi. Instalacija je bila poprilično brza, znači bukvalno trebalo je oko 3 minuta da se instalira Windows 11 Tiny. Ovo ćemo da preskočimo. To nam nije trenutno bitno. Što je jako dobro, znači bukvalno kao da sam instalirao na SSD. Kliknemo ovdje Enter, pošto imamo sam 2 Windowsa. Jedino što me zanima je to kako će raditi ova 11 bez SSD-a, pošto Windows 10 i Windows 11 znači zahtevaju da imate brzi hard disk, inače ste u problemu ako nemate SSD, to je jako loše rade, jako sporo rade, tako da me zanima kako će ova 11 raditi sad bez SSD-a, pošto je kao ta light verzija, ali sad ćemo da vidimo kad se završi. Dakle, evo nam da završimo ovaj kao wizard, šta već. Izabiramo jezik. Inače, ovako je instalacija izgleda kao iz redovnu Windows 11. Idemo, znači, US. Skip layout. Ime uređaja, stavit ćemo Toti. Next, šifru ne treba. Sad opet moramo malo sačekamo. I dakle, evo dobili smo Windows Tiny 11. Da vidimo samo kako će ovo uopšte da funkcioniše na ovom laptopu. Da vidimo da li možemo se povežemo na internet uopšte. Dakle, Wi-Fi je uključen na laptopu. Da vidimo samo da li imamo dostupnih mreža da možda nađe. Može, naravno. Available, znači evo ga moj internet, sam napišem lozinku. Ovako. Pa da vidimo da li možemo mi skinemo tu neki Chrome ili nešto. I drivere koji su potrebni. Dobro, sve ok, ajde dođemo ovdje da vidimo šta kaže u informacijama o laptopu. Malo bode, malo secka. Dobro, znači Core 2 Duo, 3 GB RAM-a, 64 bita, treba sam možda 32 bita, ali nema to, mislim da mogu da rađem 32 bita. Windows 11 Pro, dobro, OS build 20, dobro, to je kao to. Vidimo da li treba se aktivira sistem. Activation state, can not connect, vjerojatno moram da ga aktiviram. Da vidimo, da, na internetu sam, dobro. To ćemo reći tako možemo preko KMS Pico da instaliramo. Vidimo start, malo kao secka, jel? Vidimo da li možemo promijeniti ovu sliku da je niva crna.
vjerovatno kad instaliram grafički driver, možda tako neće to tako seckati. Prvo moram da ga aktiviram pre nečega, jel? Da sliku ne može, da. Moram da ga aktiviram. Dobro, moram prvo da skinemo neki browser, pošto ovdje nema ništa, jel? Ili ima neki pretraživač, nema ništa. Tako da moram neko dodatni interesa, ne znam kako. Hajdemo. Chrome, da mogu da nađem. Chrome, download. Ne mogu čak ni na internet odem ovdje. Da vidim. Šta je ovo? Znači, bukvalno ne mogu ništa da otvorim. Onaj Edge, Microsoft Edge, nema to ništa, čak ni to nemam bukvalno, znači ne mogu ni internet, evo to bukvalno. Da imaš Microsoft Edge. You need an app to open Microsoft Edge link. Znači nemam browser u sebi, znači to neko moramo da instaliramo, znači ne znam nije kako ćemo. Ajde, pošto imam tu neki flasheva, imam tu neki programa na flashu, pa ćemo probati da instaliramo sa flasha. Odmah browser neki. Evo ovako. Evo ga flash, znači tu imamo i Chrome, imamo i Edge, tako da nije problem ništa, da vidimo ovo. Da instaliramo Google Chrome. Šta kaže, evo ga connecting, dobro, pošto bukvalno nemamo ni browsera. Ne mogu ništa sada promijenim dok sistem ne aktivira. Ne mogu dođem u podešavanja, mislim mogu dođem, ali ne mogu da promijenim sliku ni, ne znam, tu sve što ima, zato što nije aktiviran. Tako da prvo moram da rešim aktivaciju, pa onda da vidimo kako će to nastavi da radi. Dakle, nakon aktivacije Windowsa ja sam tu instalirao driver od grafičke i tu neke drivere koji su mi kao potrebni da bolje rade, dakle grafičku sam uspješno instalirao, dakle taj driver od nje, mislim prihvatio je Windows, instalirao sam browser, imamo zvuk, generalno ne radi baš tako ni loše, s obzirom da to radi na običnom hard disku. Windows update ne rade, to znači ne možemo da pokrenemo, ali ok, možemo da vidimo da mi koristi bukvalno 8 GB na hard disku i koristi inače 6, ali sam instalirao tu neke drivere, tako da to je to što ga tiče. Ovako, ne mogu reći da radi baš to loše, šta znam, dosta toga je izbačeno iz sistema, ali ok, mislim da to je tajna verzija. Od Device Manager imam tu neke stvari koje nisu prepoznate, recimo šta je ovo, ne znam šta je ovo, neki kao driveri fale, nešto, zato što ne mogu da koristim update-e. Dakle, to što ne može, kao što možete vidite, ne vredi, ne ide. Dobro, uglavnom u suštini, šta znam, radi ok, sad, kome treba baš ovakav tajni verzija, ko hoće da ima kao Windows 11, može da je koristi, znači eto, YouTube radi ok, ja sam puštao moje klipove, znači, radi jednostavno, sve ok, znači nema problema. Ovo ćemo da smanjimo, da nemamo copyright, pustit ćemo neki moj video čisto eto da vidimo kako radi. Evo, pustit ćemo primjer u recenziju, znači nije bitno šta. Samo dok se učita. Evo, pustimo u Full HD-u. Da vidimo kako to radi. Znači ne koči ništa, radi lepo. Tako da u suštini nije loše, eto, ko hoće može proba. Ako želim pričam video o tome kako se skine ova tajna verzija. Dobro.
Tako da ljudi, to probali smo tu kao tajni verziju Windows 11. Po meni nije loše, ali generalno ja nikad to ne bih koristio, zato što dosta toga fali u tom sistemu. Mislim, ok, to je tajni verzija i logično je da fali dosta toga, ali recimo da nemate browser u tom sistemu, znači bukvalno kako bi ti otišao na internet, znači nemaš preko čega da odeš, znači moraš skinuti browser na flash pa da ubaciš u njega da bi instalirao. Recimo nemaš aplikaciju za pokretanje fotografije, znači onaj Photo Viewer, kako se zove, šta još nema, uglavnom dosta toga fali. Sad, koja je svrha ovog Windowsa, da li nešto za neki posao ili nešto, ne znam, uglavnom ne bih ja ovo nikad koristio. Vjerojatno mi to bolje radilo kad bi to bio SSD, ali to mi nije poenta onda. Poenta je da ja probam tu tajnu verziju na nekom slabom kompjuteru, to jest u ovom slučaju laptopu, koji radi generalno ok, tako da možda će čak i ostaviti na ovom laptopu nek stoji ta 11 nek stoji na tom laptopu, pošto mi se ovako sviđa da imam kao 11 na laptopu. To je kao neka i fora u stvari, kao da imaš 11 na nekom slabom kompjuteru. Mislim, možeš nju koristiti, skinješ browser, skinješ aplikaciju za te đavole, za fotografije, ali znači bukvalno moraš se posebno da mu skidaš jer on to ništa nema u sebi, ali sve će ti raditi normalno. Tako da ću ostaviti da nek stoji tako na laptopu, mislim radi to ok, ovo je bio čisto jedan test i proba te Windows 11 tajne verzije. Tako da u suštini to je to za ovaj video. Ako svi sad like share, a mi se vidimo u nekom narednom klipu i veliki pozdrav!